Dakle, ostao nam je posljednji korak. To je divna kosa. Od čega da napravim sebi frizuru? Znam, treba iseći lepu vatru od kartona. Treba mi nožić. Polako. Odlično mi ide. Ostalo je još nekoliko dodira. Super. A sad ću zalepiti plavu mekanu tkaninu. Eto, sad imam prelepu plavu kosu. O, da! Ostalo je to sve očešljati. Jao, šta ja da radim, šta da radim? Ništa mi ne odgovara. Jao. Šta se desilo? Mirno. Usmeri emocije u umetnost. Šta misliš? O, kakva frizura. Ne zahvaljuj. Super, ti si genije, hvala. Volim te. Sad i ja imam cool frizuru. Eto, gledajte. Bravo!